Šta se dešava u Čačku? Kako situacija izgleda danas? Kako dolazi do velikih eksplozija i može li se dogoditi bez ljudskog faktora? Odgovore pre svega tražimo od našeg reportera Nenada Božovića, a potom i od našeg gosta, docenta Hemijskog fakulteta, Dušan Veljković biće naš gost. Ali idemo prvo do Čačka, tamo je naš reporter Nenad Božović. I Nenade, ima li nekih novih informacija? Pa novih informacija nema, osim da je situacija sada mirna i da tokom noći nije bilo novih detonacija. Međutim, već smo o tome govorili pre dve nedelje kada se dogodila ona prva eksplozija, da je po tom protokolu potrebno da prođe 24 sata od posljednje detonacije i ukoliko se u međuvremenu ne dogodi ništa, odnosno ne bude mirno, onda mogu da izađu pirotehničari da urade uviđaj. Ono što u ovom trenutku znamo jeste da je troje radnika koji su bili u sinoćnoj smeni povređeno, dvojica muškaraca i jedna žena, oni su lakše povređeni i reč je o posekotinama koje su nastala od pucanja stakala nakon detonacije. Međutim, jedan od radnika je zadržan na intenzivnoj nezi, dvoje je pušteno svojim kućama. Inače, 35 osoba je evakuisano iz okoline fabrike. Inače, sinoć je jedan veći broj stanovništva koji živi neposredno oko fabrike mora da bude evakuisan. Njih 35 je smešteno u hotelu u centru Čačka. Za njih je grad obezbedio smeštaj. Među njima se nalazi sedmoro dece. Ostali su uglavnom zbrinuti kod svojih rođaka i čekaju da dobiju dozvolu kada će moći da se vrate, a pitanje je da li će to da se desi u toku današnjeg dana. Neki sa kojima smo razgovarali očekuju. Bilo je slučajeva gde su popucala stakla i na kućama, na okolnim kućama. Nekima je čak bio pomereni crep i to je taj bilans sinoćne eksplozije, a ona je bila poprilično jaka. Detonacija, kažu da je bila jača od one pre dve nedelje, a na snimcima koji su kružili društvenim mrežama mogla se videti pečurka koja je nastala nakon te eksplozije. Bilo je i par manjih požara, ali su oni lokalizovani u toku noći. Da čujemo šta nam je rekao gradonačelnik Čačka. Kompanija Sloboda pre 80 godina, skoro 80 godina, kada se gradila i gradila Čačak. Generacije su odrasle u Slobodi i u Slobodu. I naši očevi, dedovi su radili ovde, naravno, i danas oko 2000 zaposlenih u kompaniji Sloboda i ona je fabrika namenske industrije. Dakle, u ovakvim fabrikama uvek postoje mogućnost od akcidentnih situacija, ali naravno i pitanje da li je nekada trebalo i praviti stambene objekte u blizini same fabrike. Dakle, to je takođe jedno od pitanja. Naravno da smo svi uzrujani, ali nema razloga za paniku. Zaista, kompanija Sloboda i rukovodstvo, naravno i svi ostali zaposleni veoma vode računa, ali ponavljam, u ovakvim fabrikama postoji uvek mogućnost akcidentnih situacija. Još jedno pitanje je, da li možda znate da li postoji izveštaj, da li je završena istraga sa eksplozijom koja se dogodila pre 15 dana? Još uvek nije. Nede, koje je objašnjenje dato za eksplozije? Da li je reč o ljudskom faktoru? Pa za sada još uvek ne znamo. Evo, kao što ste mogli da čujete, još nije završen ni uviđaj za onu eksploziju koja se dogodila pre dve nedelje, tako da ćemo sigurno sačekati izveštaj i za ovu. Ono što znamo jeste da se eksplozija dogodila u magacinu Baruta, da je reč o magacinu koji se nalazi na drugom kraju fabrike u odnosu na onaj pre 15 dana i sam gradonačelnik Čačka nam je potvrdio, odnosno rekao da pretpostavlja da ova dva požara i eksplozije nisu povezani, tačnije da ova sinoćna eksplozija nije nastavak nekih lanaca detonacije od pre dve nedelje i vatrogasci su bili sinoć u pripravnosti i gasili su tokom noći nekoliko vozila i 15 vatrogasaca je na kraju moralo da ugasi taj požar i vidjet ćemo šta će se dešavati. Neki od meštana ovde strahuju da bi možda ponovo moglo da se dogodi, jer kažu i ljuti su i besni zbog svega ovoga što se dešava. Da. A rekao si da se ne zna kada će biti vraćeni u svoje domove ljudi koji su evakuisani.
Ali kada ćemo to moći da znamo? Dakle, šta treba da se dogodi da se ljudi vrate kućama? Pa treba da se tim ljudima kaže da je u ovom trenutku bezbedno. Za sada mi smo to dobili od gradonačelnik Čačka, rekao da je situacija mirna i bezbedna, ali to ništa ne znači. Trebalo bi da neko iz kompanije Sloboda to kaže i da ti ljudi počnu da se vraćaju. Inače, sinoć u toku noći, negde iza ponoći, fabriku je posetio i ministar odbrane Nebojša Stefanović, koji se sastao sa rukovodstvom ove fabrike. Tokom noći su i dronovi nadletali, policijski dronovi nadletali ovo područje kako bi sve to lokalizovali. Moguće je da, ukoliko bude mirno do večeras, da će ljudi početi da se vraćaju kućama. Evo, još jednom ću da ponovim da 35 meštana je smešteno u hotelu u centru Čačka, među njima i 7 dece, pa kada oni budu napustili ovaj hotel i krenuli da se vraćaju svojim kućama, onda možemo i da znamo da je onda situacija bezbedna. Hvala ti, pratit ćemo situaciju u Čačku. Nenad Božović je izveštavao o eksploziji koja se sinoć dogodila, ali zašto se dogodila? Dakle, nastavljam razgovor sa docentom Hemijskog fakulteta. Dušan Veljković je naš gost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Ovako, dakle, pošto mi ništa ne znamo. Ne znamo ni zašto se desila ona eksplozija od pre 2 nedelje. Čuli smo da istraga još nije završena. Čuli smo gradonačelnika koji kaže da ove 2 nemaju veze. Ali možemo to sa sigurnošću da tvrdimo? Ne, to ne možemo sa sigurnošću da tvrdimo i to me malo čudi. Istorija pokazuje da takve eksplozije, ponovljene eksplozije, uglavnom imaju veze jedna sa drugom. Vidjet ćemo, možda gradonačelnik zna nešto što mi ne znamo, ali ovakve eksplozije su uglavnom uzrokovane ljudskim faktorom. Dakle, ili je u pitanju neodgovarajući rad sa eksplozivnim sredstvima, ili je u pitanju neodgovarajuće skladištenje. A zašto smo prošli put imali niz detonacija koji su danima trajali, a ovaj put je bila, na sreću, samo jedna do duše, kako kažu stanovnici, jača? Prošli put je došlo do eksplozije municije, vojne municije, koliko sam ja razumeo iz onoga što je saopšteno. Pretpostavljam da je vojna municija nije bila sva od jednog skladištena, nego u partijama i da je zbog toga došlo do niza eksplozija kako je koja partija zahvatana. A sada nisam siguran o čemu se radi. Čini mi se da sam razumeo da se radi o eksploziji baruta. Baruta, jeste. Ako je bio sad skladište na jedno mesto, onda smo zbog toga imali jednu veliku eksploziju. A zašto? Da li barut može sam od sebe da eksplodira? Ili je... Opet vam kažem, uglavnom je u pitanju ljudski faktor. Dakle, barut može sam od sebe da eksplodira. Ali onda bi to nešto govorilo o kvalitetu baruta ili da je prošao onaj rok za koji proizvođač garantuje da će barut biti stabilan. Ne koristimo mi neke barute koji su nepoznati, koji su tek novi razvijeni, pa da ne znamo njihove osobine. Dakle, ja ne bih rekao da je u pitanju eksplozija baruta samog od sebe. Ne treba da zaboravimo do duše da je pre 2 nedelje bila jedna eksplozija, da je moguće da je neka od mina bila oštećena, pa da je barut bio izložen spoljašnjoj sredini. Juče je bio jako topao dan. To su sve neke stvari koje su u prethodnim periodima dovodile do eksplozije u raznim državama u svijetu. A na kojoj temperaturi, na primjer, može barut? Barut u normalnim okolnostima, dakle, temperature su, uglavnom se gleda da se pravi relativno stabilan. Temperature su, mere se u stotinama stepeni, ali opet zavisi i od baruta. Da li mu je istekao rok? Da, zavisi dosta i od konkretno hemijske substance koja je korišćena. To bi bilo dobro da čujemo šta je. A da li mi znamo uopšte koji su to eksplozivi koji se koriste u našim fabrikama? U Srbiji se uglavnom koriste trinitrotoluol, RDX, nitroceluloza, dakle to su sve organski nitrati koji, za razliku od amonijum nitrata, neorganskog nitrata, ovo su organska nitrojedinjenja, oni su dizajnirani da budu eksplozivi, oni su dizajnirani da ruše, oni su dizajnirani da ubiju. Ne oslobađaju, recimo, azot dioksid, koji je otrovni azot dioksid koji se javlja kod amonijum nitrata, ali oni imaju neke druge opasnosti po zdravlje i životnu sredinu. Dakle, znamo, dobro su poznati eksplozivi koji se koriste, dobro su poznati uslovi skladištenja i zato je ovo još čudnije što se desi. E sad, prošli put nije bilo povređenih, radnici su evakuisani na vreme, ovog puta, nažalost, je 3. Ali šta se dešava posle? Dakle, šta rekli ste da ostavljaju posledice po životnu sredinu? Evo, gledali smo sad ovu pečurku. Ovaj dim, niko ne voli to da vidi, ali kakve su komponente tog dima? Pečurka je
uvek zastrašujuće kada je vidimo, ali pečurka ne ukazuje na opasnosti u smislu hemijske opasnosti, opasnosti po životnu sredinu. Ona ukazuje na jačinu eksplozije i na toplotu koja se oslobodila na licu mesta. I naravno, taj topao vazduh je brzo putuje u više slojeve, sa sobom nosi prašinu, sa sobom nosi neeksplodirane komponente eksploziva. Iako ima neeksplodiranih, ako deo eksploziva nije eksplodirao, onda on predstavlja hemijsku opasnost. Dakle, zavisno isto je, opet kažem, od eksploziva. Ako je u pitanju trinitrotoluol, on izaziva oštećenja jetre, on izaziva hemijske oštećenja kože. Ako je u pitanju RDX, on izaziva opet neke druge stvari. Dakle, sve zavisi od toga koji je eksploziv konkretno eksplodirao tamo, ali da postoji opasnost ako deo eksploziva nije eksplodirao, ako je raznet u vazdušnim putem po okolnim naseljima, da, onda postoji opasnost i od i hemijska opasnost. I sad mi ćemo znati šta se desilo kada istraga počne, to jest trebalo bi da počne 24 sata od poslednje eksplozije, ali rekli ste mi da u trećini slučajeva se zapravo nikad ne sazna zašto je došlo. Nažalost, u trećini slučajeva se nikad ne sazna zašto je došlo do eksplozije, zato što ako ima neposrednih svedoka, oni su obično prvi koji stradaju. Ako nema neposrednih svedoka, materijalni dokazi su u silinom eksploziji uglavnom uništeni, ali možemo da gledamo neke prethodne slučajeve. Dakle, ova naša eksplozija od sinoć jako podsjeća na eksploziju u Sibiru iz 2019. godine. Dakle, tu je došlo do eksplozije u fabrici municije. Isto smo videli pečurku, isto je okolno naselje evakuisano, a posle 4 dana se ponovila eksplozija. Dakle, ono što znamo iz relativno šturih informacija koje... A šta je tada bilo? Tada su vlasti saopštile da je bio u pitanju ljudski faktor bez detalja. I tako se završilo? Da, tako se završilo, ono što znamo. Dakle, u pitanju je bio ljudski faktor. Dobro, mnogo vam hvala za ove informacije ovog jutra što ste podelili sa nama u trenutku kad stvarno jako malo znamo. Hvala što ste bili naš gost. Ostanite uz Novi dan.